cijeniš? A onda ćeš u subotu i nedelju raditi. U subotu prvu, a sutra ne radim. Pa tamo u subotu prvu slavimo njen rođendan. Da, uveče. A u nedelju nemoj da radiš. Alo! U subotu uveče snimamo live za njen rođendan. Čekamo, rođendan. Imam prljavije. Da mi to čarpe. Ne, prljave su. Prljave su i naravno. Nisam mnogo. Ne. Meni tati ide u nedelju u Afriku napokon. Što srećan. Kome je to rođendan u subotu? Njoj, tamo dođeš sad. Sutra ne radi li u nedelju? Samo u subotu. Sutra ne radi. Ali sve ona neće biti tu. Da. Pa zato ne radim. Nemo da mi se obrati. Da, neće biti tu, rekao. A mi smo bili za nje. Nisam, ja nisam. U naočare. Doći ću. Pa da, u subotu uveče, onda je blima. Ha? Šo? Neću imati pravi, neću imati. Kome rođi? Njoj. Brate, nekom dunja dira. Nekom dunja dira. Dunja. Čuparci. Nema. Aj ne. Što? Ajde idemo ko bolje tvar kod vas. Kupio. Nemamo dupe za to. Gazi to i spavanje, aj na spavanje Kiki. Pita neko nešto. Kiki su to. I mute ako visila što piše čarape stano. Smara jako. Čekaj live. Ko je taj kako se zove, nema nema tako krivu glavu. Tamo čakuju da je. Gde smo? Jovan, aj vam mute. Ti najtarko molim te, aj paš brate. Što meni to ne znam? Ideš li na tekme? Ne. Što mi to žive? Cause I'm just kidding.
A pokaż twarz. Yes, clown, send love. O, center i ty. Presa lekisz. Nie ma okazji. Tinu ninu. Tinu ninu. Nastąpi ninu. Jako prudno od was, co? Życie, to ja byle wyda. Niestety. Na tym doszło bombę. Bomba z dynu. Pawku bomba. Send gift. Brakało serca z modli. Michał! Tak. Income. Ай, покажи мне. Покажи стопала. Пошай, пойди в тебе. Покажи мне.